Bugarski vaterpolo reprezentativac Mihajlo Zdravko Metodijev nakon 3 godine igranja u Kragujevačkom Radničkom ove sezone brani boje vaterpolo kluba Valis. Iako je rođen u Sofiji, prilagodio se životu i u Valjevu, a kaže da su ga saigrači odlično prihvatili. Na početku sam igrao za bugarske reprezentacije, bio sam kapiten i mislim da je bilo na Darko Čukić, tačno u Kragujevcu smo igrali i posle toga trener Kole me je video, verovatno i me zvao da dođem u Srbiji da igram za Radnički, to je bilo pre 3 godine. I sad, prošle su 3 godine, ova sezona došao je Stevan Onković, trener Valisa u Kragujevac. Pričali smo, on je hteo da dođem da igram za njih. Ja sam rekao naravno da hoću i evo me ovde, već sam koliko, 2-3 meseca. Evo, kakvi su utici o Valjevu za ova 2-3 meseca? Pa baš je lep grad, sviđa mi se, mali je, ja sam iz Sofije, tako da mi je ovde malo, ali baš lepo, momci su sve super, tim je okej. Iako za saigrače ima i znatno mlađe od sebe, kaže da to nije prepreka, da ekipa u 6 prvenstvenih kola ima 5 pobjeda. Prošlo kolo pobedili Tent, 8-6 bilo, nije bila laka utakmica, poveli ih 6-2, ali oni su bili malo iskusnije pa su nas dogonili, bila je dobra utakmica. U narednim kolima šta očekujete? Kakvi su protivnici? Gde je sledeće kolo? Sledeće u, ja mislim, u Pančevo. Pančevci nisu nešto posebno, tako da očekujemo pobedu, naravno. Tako da... Kako si zadovoljan sa sastavom tima u Valisu? Sve super, momci se trude, igraju baš dobro. Mladi su, još su mladi, skoro sve njih su 2004. 2003. Ali su baš dobri momci, igraju za reprezentaciju, trude se, tako da je sve super. Kako se radi u vaterpolu klubu? Baš je dobar, dobro se trenira. Skoro 3-4 puta nedelju imamo teretanu. Inače imamo jutarnji trening, opet bazen. Primjerno nekih sat i po vremena je bazen, teretana je oko 2 sata. I posle uvečer imamo minimum 2 sata trening, ako ne više. Kako se momci prilagođavaju na takav tempo rad? Pa teško im je, još skoro svi ostali idu u školu, mora da kombinuju školu s treninga, pa trču na školu pa posle na trening. Nije im lako, nije ni nama lako koji smo ovako, ali guramo samo napred. Možeš nam reći koja je najvažnija stvar o vaterpolu koju si naučio u Srbiji? U Srbiji? Da bi mogla to da nam izdvojiš. Pa da daješ sve od sebe, uvek da daješ maks i da tražiš sve više i više. Za razliku od Srbije koja je na svetskom i evropskom tronu, u Bugarskoj ovaj sport još uvek nije na nekom visokom profesionalnom nivou, a ljubav prema ovom sportu dovela je mladog bugarskog vaterpolistu u zemlju vaterpola. U Srbiji je prosto vaterpol je top. Tako da kažemo, u Bugarsku nije profesionalni sport uopšte, vaterpola. Imamo momci koji su perspektivni sve, ali ne trenira se, nemamo uslovija. I zato sam i došao ovde da bi mogao nešto da odradim. Koji su ti omiljeni, imaš nekog omiljenog vaterpolista u Srbiji ili pratiš li vaterpolu? Pa pratim vaterpol, naravno. Zato sam i centar, pa Duško Petlović. Ja mislim da mi je omiljeni, tako da, baš vrhunski igrač. Zbog sličnosti dva jezika Mihajlo kaže da se dobro snalazi. Na početku mi je bilo teško, ali slično su i jezici, tako da... Ali naučio sam za nekih godinu dana. Evo, reci nam, u Valjevu izlaziš li u grad, imaš li neka omiljena mesta? Pa, izlazim na kafu. Nisam izašao ovako na grad, zato što su baš teški treninzi i ne ostaje nam i puno vremena. Ali sad imat ćemo nekih mjesec i po dana odmor između utakmice, tako da ću da izađem, da se provedem lepo. A što se tiče ovog kulturno-istorijskih spomenika u Valjevu, jesi li stigao šta da obiđeš za ova 2-3 meseca? Nisam ništa, nisam nigde išao, a hoću baš i hoću da vidim i da vidim druge stvari u Valjevu. Narednu utakmicu vaterpolo klub Valis igra u Pančevu protiv ekipa Mladosti u petak 22. novembra. U klubu kažu da će biti teško, ali da će i u ovoj utakmici dati sve od sebe da zabeleže još jednu prvenstvenu pobedu.